Kada je reč o projektima koje Narodni muzej sprovodi ove godine kroz projekat u saradnji sa Ministarstvom kulture započet je projekat konzervacije tekstila iz etnološke zbirke. Da podsjetimo šta je sve do sada urađeno, razgovaramo sa Nevenkom Dojić, etnologom iz Narodnog muzeja. Mi smo prošle godine uradili konzervaciju 4 predmeta tekstilne zbirke, baš da vidimo šta će da se desi. Šalim se, naravno, to su radile dve konzervatorke, jedna od njih je radila u CIK-u, nekadašnjoj vodećoj instituciji za konzervaciju, centar za konzervaciju, tako da vrlo smo zadovoljni i evo sad ove godine smo dobili novac od Ministarstva kulture, kao što ste rekli, za malo više predmeta, nekih 10-15 predmeta je odvojeno za tu konzervaciju. Na naše veliko zadovoljstvo, najbolju ponudu su ponovo dale te dve konzervatorke, tako da iz Beograda, tako da smo jako zadovoljni kako to sve funkcioniše. Materijal je već odnešen, očekujemo do kraja godine prema planu i projektu da to sve bude završeno, a ono što mi trenutno radimo jeste ta neka primarna zaštita koja u stvari za sve ostale predmete koji će malo sačekati konzervaciju je neophodna da bi se što duže i što bolje očuvali. Naime, mi smo nedavno, tokom pre dve nedelje smo kupili u stvari policu koja je u stvari bila osnova da počnemo sa ovim našim pakovanjem, i ono što mi radimo jeste najpre luftiranje predmeta, zatim punjenje tih predmeta ili papirom ili drvetom ako se radi o ćilimima. U stvari ćilime zapravo namotavamo kako bi oni, jer su kad su namotani, oni se najbolje očuvaju, ne prave se ivice, ne dolazi do cepanja, ne dolazi do gužvanja, i onda se taj materijal umotava u American platno koje je oprano bez praška, koje je dakle opeglano i čisto, i tako sačuvan predmet može da sačeka bezbedno, najbezbednije moguće konzervaciju. Mi sigurno su mnogi od vaših gledalaca čuli da postoji određeni uslovi kao što su vlažnost vazduha, temperatura i slično, koji bi trebalo da se ispoštuju kada se radi o depou. Mi, nažalost, nemamo prave depoje ovde u našem etnom domaćinstvu, ali se trudimo da imamo merač vlažnosti vazduha, merač temperature, tako da trudimo se da tu neku najoptimalniju moguću, s obzirom na ove visoke temperature napolju i na ove velike vrućine, trudimo se da održavamo i u našim depojima ono što je potrebno za taj materijal. E sad, koliko god je možda teško i nama fizički, ali i svima zbog ovih velikih vrućina, za tekstil je to idealno, jer jako sunce koje traje, koje je svakodnevno, jako pogoduje tom našem luftiranju, tako da, eto, kao što vidite, svakodnevno iznosimo stvari i luftiramo ih, tako da ovaj naš ovde vajat zaista i podsjeća na one stare, podsjeća, atmosfera je kao da smo krajem 19. veka u Aranđelcu, a ne, evo, već u 21. Tako da, kažem, taj proces konzervacije i proces očuvanja tekstilnih predmeta u odnosu na ostale predmete i ostale naše podzbirke u kojima su metalni, emajlirani, drveni i ostali predmeti, keramika i tako, svi ti ostali predmeti se mnogo lakše čuvaju. Tekstil je jako osetljiv, jako se teško čuva, tako da smo mi, evo, već dve godine u tom procesu konzervacije i primarne zaštite, i nadam se da ćemo makar taj proces konzervacije završiti, ako ništa, u narednih 5-7 godina, jer samo konzervirani predmet može sasvim bezbedno i na pravi način da bude prikazan na nekoj izložbi, a znači što pre uradimo konzervaciju, pre će da budu i bolje izložbe, tako da, eto, nadam se da će to sve da ide po planu, jer do sada jeste bilo po nekom našem planu, a trudimo se da budemo što je realniji i moguće s obzirom na financije i na sve ostalo. Kada govorimo o ovoj etnološkoj zbirci i konkretno baš o tekstilnom delu, kako i na koji način je kolekcija
pravljena, odnosno da li su tu i Aranđelovčani donosili neke svoje komade. Znamo da nema kuće u kojoj nema ćilima, a svi su nekako različitih desena i svako ima različitu vrednost, odnosno svi su vredni, to sam gledala. Zbirku je formirala etnolog kustos Lila Drobec-Krstić, koja je čitav svoj život i vreme provedeno na poslu posvetila ovoj zbirci, i zaista žena koja da nije bila takva kakva jeste, da nije formirala to i da nije skupljala, išla na terene, pitanje šta bi mene kao narednog kustosa etnologa sačekalo. Zaista vrlo bogata zbirka, pogotovo u ćilima. Vi se možda i sećate, čini mi se 2018. da je bila izložba ćilima autorke, dakle Lila Drobec-Krstić, u Narodnom muzeju. Tako da ja mislim da je najveći deo, kada govorimo o ćilimima, tada baš sakupljen, međutim zbirka etnološka čitava, a nekako svaka podzbirka se u zavisnosti od situacije punila, postoji od 1984. godine, nešto, ja mislim, te ili godinu dana kasnije je Lila počela da radi u muzeju, tako da ta zbirka je prosto sukcesivno se udopunjavala kako je koji teren bio, tako da tačno u ulaznoj knjizi po datumima možete da vidite gde je i kada. Možemo da pratimo njeno kretanje 80-ih, 90-ih i 2000-ih. Naravno, kao što ste rekli, mnogi Aranđelovčani su učestvovali u formiranju ove zbirke. Da ne pričam o zanatlijama i o njihovim potomcima koji su gotovo čitave svoje radionice i radnje ostavljali kod nas u muzeju. Što se tiče tekstila, to su uglavnom ljudi poklanjali svoje uspomene. Mi uglavnom iz razgovora sa darodavcima vidimo kak svaki predmet ima svoju priču, i onda iz razgovora sa tim ljudima vidimo na koji način su emocije upletene u svaki predmet. To postoji čitava pod nauka u okviru etnološke i antropološke nauke, semiologija, dakle nauka o simbolici predmeta i o simbolici svih objekata koji nas okružuju, tako da zaista svaki od ovih naših predmeta u našoj zbirci govori ne samo o svojim vlasnicima, već i o vremenu iz koga prolazi, već i o onome šta je nekad bilo, širi, svaki predmet može da proširi priču na mnogo više nego što jedan ćilim, ako već govorimo o njima, zapravo kao sam objekat jeste.